Nalazimo se na parceli gde je zasejan hibrid Arhitekt. Vidimo da zrno izuzetno dobro naliva, da je krupno. Ono što je obeležilo ovu sezonu jeste da samo pre mesec dana smo imali izuzetno jak mraz i to u noći 8. na 9. april, gde smo imali ujutro temperaturu od čak -7,4. Ujutro u 6 sati je to izgledalo jako loše. Repicu kada uhvatimo, ona je pucala kao štapić i nje se uhvatilo po celoj parceli. Iskreno, ja sam se uplašio šta će da bude od toga. Međutim, već popodne uljana repica se povratila, stablo je moglo se namota oko prsta. Jednostavno, kondicija parcele je nastavila da raste, nije propatila uljana repica i sada imamo dobar usev i očekujemo izuzetno dobre rezultate u žetvi. Sledeće javljanje je iz kombajna. Žetva je u toku, nalazimo se u kombajnu. Konačno skidamo uljanu repicu koju smo pratili i snimali kako je pretrpila izuzetno niske temperature. U pitanju je hibrid LG Arhitekt. Izgleda izuzetno dobro, bolje od onog što smo mi očekivali. Prinosi na pojedinim delovima parcele se kreću čak i preko 6 tona po hektaru. Međutim, ovo je parcela od 12 hektara i mi tu očekujemo prinos od oko prosečan prinos od oko 5 tona po hektaru. LG Repica, čista petica. Domaćin će svaki znati, dobar savjet se isplati sa novog portala Vreba, Savjeti sa Agroneba. Posjetite ovog trena i nestaće ta dilema. agrosaveti.rs, sajt koji nudi odgovore.